Ja ću da mersi, ja samo ti ste ovu plašu. Ništa se ti ne skiraj ovo. Kako ćeš, koji ide? Ma ne skiraj se, mislim, ja nisam dolazila odavno. Da sam stila, ja ne ulazim. Ja, kod me je to tako, ha? Ko tu stoji? Ja te. Sve se razvalio, nema mog mesiba i nema ništa. Kako kažeš kad nema gazde, jel da u kući? Gotovo je. Znaš li, mersiha, da ovdje kad uđeš, dušu odmoraš. Ja. Evo su prijašnje šljive. Izvini. Ovo su ti prijašnje šljive, hoćeš? Eto. Ja. Evo ti još koja je ovo sorta? Pa one prijašnje, prije su šljive što su bile. Evo ću ti prvo. Ne daj me da ti ideš prvo. Nema zmija, jel da? Nemci ti u sandalama meni, pa da se ne daj Bože. Bilo bi kuti baš od one živčice gore i u ovu dolovnicu. I baš u živčićima da me ujede zmije. Ne dobi ogijalo, neće ako bude. Nadam se da neće, ne volim ih vidjet ni na snimku. Da ti kažem, moram sad spomenuti. Ovo mi je Ibra Huremović i njegova je supruga dolazla da je ne izostavim safeta jer nisam ondar kad je Samra bila. Njezin muž je došao i prvi dan Ramazana počeo. A on ne može da posti zato što čovjek ima šećer i on ne može. Ja, ja. I on je meni to uredio. Moja je ova mlađa platila, ova je starija okrećila. I sad će, evo i mašala, rodile su. Evo mašala, ove godine sve rodila, jel da? Jes, hvala Bog. Biće suhije šljiva. Drugi put kada uđeš suhije šljiva. Ništa, doćemo mi na sušenje šljiva. Ako može, ima gore vikendice, imali bi šta snimiti. Behija, gdje smo mi to danas? Ovo je ovdje, jel tako, u živčićima, ali ovo... Ovo je dolovnica moja njiva, što nam je svekar podijelio, tri duloma mi smo dobili, tako da, evo, mi sad smo naslednici. Moj svekar, nek mu je tam drog, jel, odadni dženeti, svekri, nema veze, oba dvoje se oni kupovali. I znaš ti kako je prije bilo, plaćalo se, moralo se raditi, da se zaradi, da se kupi zemlja. Preko noći plan se skuje, ja tebi dada flašu i ostavim. Nima veze, pa neće ja. Evo ovdje ćemo nju staviti. Kakvi su bili svekar i svekrva, evo? Onako kad si tek došla, kako je to bilo, evo, kako se kako. Mada snađi. Teško, Boga me, ali znaš što sam se opet. Da se ne želim, nema mi koristi. Proživila sam da mi opet loše bilo, ošla bi neku, imam sad praunuku i alhamdulillah. Jel se ono moralo slušati, jel tako, i svekar i svekra? Dobro, u 4 sata se uze, ustaje, ako nisi ustao, to klepe stoji tamo, ne peći. Ustaj snaho, mlada, moraš ustati. Pa neka, i naviklo se i na to, i što ću, jo, Bože moj. Jel se desilo kada mlada prespava? Jest, i ja jedan put kad sam prespala, više nikad. Ja. Idi bo ne sibe kož, da me bolio stomak. Kaže on, meni neću, samo ti idi. I Boga mi ja morat. Ja. To ću ja, pa prespala se. Jel to na početku odmah bilo? Jeste, jeste. Pa nije se navikla, jel da u svojoj kući tako rano? Drugo je kod majke što kaže, a drugo je kad dođeš, ali tako nam je svijeme. A ženska isto ona vrba, ona se omladi, iđi god dođi. Što je to je? Nauči se, prilagodi, jel da svemu. Jest, jest. Nešto mi je za čudo ovaj argovan ove godine, a pitovni oni ljubičasti. Nije mi ove godine, samo je bila jedna ili dvije beharke. A o tom je bila štala tude i sad je kao vikendica, ali nema da maćina, nema da... Sve propada. Ali eto moja ovaj Dina i Minko, nek ne, Bog me ne zapuštaju. Ja sam sinoć govorila onog da dođe, da on ovo malo pokosi. A sjela ti ja ovdje i samo mi jedan ovi, Nik, evo još jedan, dvo. Znaš šta, volim joj rod, mersi. Za mene rod, on mene liječi. Samo što mogu, a što ne mogu, ja neću ni rod. Šta se može sad evo u ovim godinama? Koje iz prvo godine da pitam? Kažu da ne treba govoriti koliko godina ima. 57, eto. 67 punje. Može. I opet ti nekako uspiješ, koliko toliko, evo i nakon povrede i leđa, kišni. Evo, odavde sam prebacila najlon, a tamo sam pala, pokazat će vama, ućem mi tam. Sad je sad ostao nek i kisne i truhne, sad ga može ona naša spreča. A ovo je sve moj nesib, rahmetli, s apetitom, svojom rodio. Yeah. A nema, nema ko da se pobri. Ima i djeca, unuča. Nije ali to to. Ali nima se sad ja ni vremena, nije to to. Jedna a pogotovo, ne evo, i ti nekako posle toga kako si se povrijedila, nema više, ko što kaže, ni mogućnosti. Pa eto, ni... zamisli samo da prebacim ovo da maramo. Ja sam dolazila, moja ti, ona, mesiha ovdje, 6 godina sam imala plastenik i to dole.
Ti moraš doći da ga ujutro otvoriš, da ga uvečer zatvoriš, sve da dođeš. A kravu sam držala, pa gdje mi je dol, vidjet će tebi jela vrba. I ja sam išla po dva puta, i zimi, i ljeti, i ujesin. Niko te nije mazio, rekao, vala, nemoj, moraš, čim držiš nešto malo. To smo imali jagnja od devetera, ena ima mašala jabuka. Ej, Bože, Bože. A vidi Milini, zar ovo nije Milina? Dao će mi samo alo, drogi, da svakom, da im sačuva ove šljive. I bit će da se i osuši i da proda. Već ima mušterija jedna izubrava, kad sam bila kod babe, kao ovdje hoće da kupi. Dolam broj, ko nije prula. Ideš ti, Bona. Kako ide sad cijena šljiva? Evo, ništa ne znam. Jel beru sami, pa... Pa jo, ako bude, mislim da... Zeleno. Ja, nisu još zrele, ali eto, mašala, rodile su. Pravo. Koliko ima ovdje ovih vočki? Koliko ima šljiva? Oko 47. Uh-huh. Jel do sad i ovako rađalo ili... E, prošle godine nije. A pretprošle godine, ja sam to pričala sam, da je drogi, jel, dao behar. Od njeg je hladovina. Ja to volim, ja to slikam svake godine tako. Pa jedna milina. Jedna milina. I sjest ko nekada ovdje, jel da u šljiviku, popit kafu fino. Jest. Jel ima ko da hoće da dođe, da slabo. Sjede? Slabo, slabo. Imam šta lagat i krit. Slabo. Evo, on je napravio ovdje da ima se i WC i sve. Sve on je izdržala ovdje. Imala sam guske. Mm-hmm. Imala sam kokoše ovdje. Sve sam to morala dolazi, odozvolila se. Da, doći. Pa ja, kod kuće možda nije imala se onako dovoljno prostora, pa ste ovdje imala se... Imala sam dola ova hranila pilće po 50. Mm-hmm. Bijeli onda. Imala tuke. I kad ujutru zakreće, joj, u mene vjetrvi, dolazi joj sestić. Joj, tetka, draga, što ono, pa dobro. Sad ću joj, moraš nešto... Tako je na selu, jel da? Ako se ne čuje životinja, onda nije to to. Evo sad nemamo horoza da pjeva. Ja. Jel to žalosno? To tako je sad došlo nekako vrijeme na to im ujezi. Ja sam držala, imala sam i kokoši i dole i pilića i svega, hajmo tamo u vodi, vruće. A znači evo. Svašta se nešto radilo, eto i ovce i krave i kokoši, guske. Je. Jesam bogan. Da ja tebe onda pitam, jel imaš šta da nisi držala, da nisi uzgala? Nema me se čini, nema me se čini. A nije mi na Mersiha bilo teško ništa. Ono s voljom, kad ti imaš volju, tebi nije teško. Ja. Ali eto, nekom jest. Hej, da mi je moj nasip, sada vidi, ona nije rađala, evo jabka, to se zove Carigradka, ne znam kod vas. Uh-huh. On je to kupio, ono je šutilo. A sad je nju ibro, ovaj Huremović, po zasjeku nije puno. I ona je sad još bolje i prošle godine, ali malo. Diš samo koji je granj od šljivića. Da, ja. 60 maraka je dala ovo jednoj, nekoj halali je bila. Ona je pokupila svuku i še postila. Moja ti, merci. Mašala, grane sve već gotovi. Moram ja doći. Od roda. Moram jedan dan doći pa uzeti odavde. Štila sam na prošli put, moja merci. A ovo mi unik dovuk ovdje. Šta ću? Ne mogu ništa rije. Djeca su. Oni tam sad. Nima sad, ko što kaže, mladi su otišli nekako za svojim obavezama, svojim poslom. Jest. Ova je ostao ovdje i on je bio tamo u Sloveniji sa svojom otom Selmom, ali nisu imali tad ove male. I nešto njih sad ne privlači, on je autodijagnostičar, a radi u Tuzli, radili su gore ono, onkologiju, radi sve živu. A i kod kuće ovako neka sebi, ako nađe mušteriju da auto opremi, ali vrijedan je, nema go. I ovo stari, nemam riječi, ništa su moji unuci. A ne nahin puno voli. Jest. Ne nahin ali puno. Eto, ko što kaže, ne mogu oni to sve stići od obaveza i na poslu mogu, i sve. Ne mogu. A i Nena je sad, ko što kaže, tu sama nekako. Jesam. Nema više djeda, jel tako? Već ja, nema, Bogu. Da obrađuje, da pomogne, ne. Da... Nama je bilo, što kaže, s voljom. A on dođe sam ovako, pa on obiđe svaki prisad. Vjeruj me, Siha, da on neće izaći iz njive kuće doći dok svaki prisad ne obiđe. To mu je bilo u duše, a volio i Kalemit, stvarno, i omladi mu se i sve, ali... A to ode. Njegova pogotovo babovina, pa jest, nekako jest. Je i čovjeku i draže i sve. A i sve kruje drogo, nema govora. On je nama podijelio, oni su voza rodili sa svoje 10 prstiju i svekar i svekrva. Neće da kodim. Oni su zaradili i kupili i mi došli podijelio. Sad, ako ćete obrađujte, ako nećete, vi sjete. Pogotovo prije, kako se samo živjelo od zemlje i radilo. Malo prije, nije bilo jednostavno kupiti. Nije.
Nije, Boga mi nije. Pa gdje mi je god njiva ova što je bila svekrva, on je nju prodao. Ali ja volim ovdje doći, nisam došla zadnji put, ne znam koliko. To ne zna niko. Zato što napuniš svoju dušu. Vidiš ti voćke. Da poželiš, ja, što da želim jabuku pojesti. A evo ove nisu rodile što one prispiju rano. A jesu prošle godine. I ot, ovdje sam sjela i krompiri. Dol me plastenik bio gdje ona granje. 6 godina. Ali eto, nema više. Ja, kako se ovo sve desi sa padom, ja, sa kičmom, sve do duše, to to. Ja. I nisu više te neke godine da se može sijat, ali eto. Ne sijem. Bila sam red krompira tu posijala, baš kad je ovaj jebrovo radio, ali sam to posijala od kupovnog, ono malo križla, želja te vuče, koji riječemo radio i luk i sve da ne nabrojam. To ne možeš se izbaciti iz glave. Ono, prije sve što se isijalo, i buranija, i krompiri, sve živo. Paprika sam imala jedne godine dole, pa su otuda se zijela. Ona ravnica, sad pokazat ću vam kad pođem. Pa se pitali, otkud nakon ja kupila na koridoru, me mi ćemo dovno, bio nosim živ. One su se žutile. Milina, po 400 komoda. Znači da je dobra zemlja ovdje da je uspijevalo. O, kako da nije, kako da nije. I on je ovo odabrao i uzeo ovaj dio i... Tamo je to ovaj stariji mu brat, a ovaj što ste ga sad vidjeli, ovo je njemu gore, sva svekrvom je, sva materom je bio svojom. I eto moja mrsiha, ako hoćeš da zarodiš... Treba staro, ustat, ko što kaže, yes, za napakom, jel? A staro i dijete na jednoj da reči, kad se ostari. Ali nisam vada još ostara puno. Još uvijek ima volje, jel da, za radom? Ima, falalo. Koliko toliko, jel da? Baš. A navikla se, jel tako, od malih nogu radi? Jesam. Od petog razreda kad sam završila, motika me. Pa se pitam, izvini, pa se pitam što me boli. A ona boli od motike moja. Mislim samo sebi. Ne boli od sjedenja, jel ne? Nema, Boga. Ali oto što ću jo, niko ne zavisi od mene, ne zavisim ni ja, ni od kog, ni traži. Ono moj djete što mi dadne i ovo što može. Nema govora, ali na osnovu jedini moje, ne mogu porediti sada Minu i nju, ali mati mi voli oba dje. Nek su žive i zdrave. A ovo im je nadio svekar da je živ, da znao da je ošla u Njemačku, koliko bi to njem bilo drago. On joj je lično nadio Edina. A Dobla... zašto bi mi bilo drago da je otišla u Njemačku? On je volio da svoje sinove prebaci bar jednog ili dva u inostranstvo. On je bio za vrijeme rata tamo i on znao Njemački. Aha. Jeste. 41. Znači, 42. Datište. 41. 42. 43. se završilo. Znači bio naratiš da nije radio tamo nego... Nije radio, nije. Ali imao i volju zato što on vidio, pa evo i danas, ali sve jest. Nema nama bez Bosne i Hercegovine. Nema rahatluka. Pa normalno, svoj si na svome. Što kad dođe, kada je došla, oni stranci, pa nisu oni stranci. Oni su naši. Jest. Ne treba im vrijeđati jer oni su otišli... Zato što su morali. Morali. Žao mi je sada omladine što omladina ide i volila bi da omladina ne ide, ali ne pitam se jo. Je li tako? Jest, nažalost. Ja, moja ti mersi. Ja bih ja zaboravim pitala odakle si ti rodom. Dubrave Gornje. Pa tu je to, ko što kaže. Eto, pa jo. Nije opet daleko. A da su me prvo jutro poslali i rekli haj se sad vrati svojoj mami, ona bi znala. Jel? Kad sam osvanula... 5. aprila, kad sam osvanila Behar iz Beharu. Ne znam ni gdje sam došla, ni kud bi se ja vratila. Ali sve u svemu, treba bi zadovoljiti. I što bi se htjela vratiti, ali ne mogu, ne znam. Proživila sam. Pa dokle vijeka, bit će i lijeka i duće i krv. Je li bilo ono čudno, Vanja, u 4 sata ustat, Boga? 4, pola, 5, izađem, ja vam iz ova. I mi tam na ono prijašnjeni drvene veronde se zvala. Vjeruj, mersiha, mi izjađemo tamo i njoj glava odlijeće ko imen. Nama se spava, ali nema, valjaj će rod. Ali rodio moj svekar, metni svekrva. Što jest, jest. Eto, radilo se i kod majke, ali dokad se onako moglo spavati, ili malo se makar može produžiti. Dobro, kod majke je drugačije, a ovdje nije moglo. Ovdje 4, 5, tam čaleka se, ustajte. Pa što ćeš? To stekneš naviku. A šta ima da ležiš do neke dobi? Iz dan gubiš, danas nigdje te nema. Kad se makar naveče legni, ili se makar naveče ranije, pa da se sebi, može naspao. Nođem sebi, moja mersiha preko dana, ja moram jedan sat, ako mogu. A, mene sad niko ne goni, to je draga volja koliko ja mogu, ja rodim. I opet sam zadovoljna. Et.
Što jest, jest. Dobro je, Maša. Kako kažu, žene su ranije nekako bile otpornije. I otpornije i više spremne eto, da sve prihvate. Danas to malo, hajmo reći, drugačije. A znaš što je to? Kako ćeš ti sad koja se učila školu, fakultet i tvoj sad taj posao? Ne možeš ti biti što sam ja bila Petra odreda završila. Ja vas poštujem vašu školu, posao vaš. Šta? Što možeš, možeš, što ne možeš. Bitno je da si živa i zdrava među svojom dječicom i mužem. I šta? Život ide dalje. Koliko se sad može stići, jel tako? Nema više da se... Da se žuri. Da se žuri, da neko ko što kaže goni, jel tako, s poslom. Jeste. I opet ti kaže. Nemojte, evo sad sam baš i pala i sve. Vjerujte opet da stignem ono što sam nekad riječio brzinski. A sad sve ono polako, malo ranije ustaneš i kad sabah klanjaš, ne ližeš više, man, narodiš se tam do 9. Milina. I onda ti nađi vremena danas pospovo, jedan sat i tema. I popodnevnu kaficu i popodnevne onako nema više druženja, odspavati. Sad pijemo s vama, ali imam je odruženje tamo, imam svoje prijatelje, imam svoje familije. Opet sam zadovoljna, imam lajkom šiluka, ovdje ne mogu ja rijeti. A da se nešto plaho želim, nema potrebe. Sad svako živi u svojoj kući, svojom se kućom zatvara. I eto. Ja da nam bude, drag Jela, dao ovoj omladini da bude bolje. I ništa drugo. Pogotovo evo, s obzirom da je dosta onako sad zavladale te bolesti, hajmo reći karcinomi i sve. Jest, što nije dobro. Da li je to zbog prehrane, zbog čega već, ili ovog stresnog načina života, šta već? Šta smo jeli uzrata? Ja znam sad za tebe. Mi smo jeli svašta. Ovdje smo hašavali sa pruhom. Možeš da misliš, 93. moja sešćerka tada. Pa mi se pitam kako sa grahom i sa pruhom. A nešto, ali mu se otprijene zalihe. I vjeruj da se im moglo i prepostiti svašta. I nada se bolje slaga sad ovo. Ima brate danas svako. Ne treba samo da kuka, da kaže nema. Ima, ali ustani. Ustani i rodi. Yes. Vidiš otkada si ti došla iz Srebrenika i tvoj ovi kolega. Ja? Nije nama ovo baš daleko. Pa nije daleko, ali nije ni blizu. Ali idete vi dalje. Treba vas, što kaže, razumiti, poštovati. Što jest, jeste od mog plastenika uspomeni. Bil valjala sad da imaš onako nešto plastenik ili nešto da možeš? Ne bi mogla. Jer prije kad se naoblači i kiša, ti njeg moraš zatvoriti. Jer ima ona plamenjača. I ono ako nije zatvoreno, tebi paradajz i bilo šta. I uništi se. I uništi, jest. A šta sam paradajza prodala? Dragi, evo, i pravila ono paradajza, svašta. Nema mersija, mora se barotni, priča ako šta hoće, ali sad opet ponavlja. Ne mogu ja se uporediti s tobom, ti si završila školu, fakultet, sad hraniš djecu, a ideš da snimiš, da zaradiš onu plot. Ajde ti sad ploka, tam ili ću joj. A teško je to kad se čovjek navikne onako da radi, onda odjednom eto mora, hajmo reći, da prestane nekako, da uspori sa svim. Vjeruj, ovo ću ti sad reći iskreno i nek me svako čuje. Ja neću prestati dok god mogu sa evom svojom štakom, ja kažem, ovo je moja treća noga, borit ću se. A ne smijem sad, izbjegavajem, silazila sam dole na dolu, ima gružđe. A ovo je, neću prestati da održavam ono koliko mogu. I evo moja ščirka, nek juna dođe, ova starija, bome mlađa će sad kad dođe, ako bude, nek suše šljive, nek sve peku, ako hoćeš tako, neće, ne moraj, to ću ja. Njima će ovo ostati, jel tako, nek se bore. I ostaje moja mrce. I ostaje, ako Bog da. Rahmetli muž i ti se, jel tako, ko što kaže, jesmo, borili ste se. Jesmo, Boga mi, nije loš. Od jedne kone svoje sad je ona lijepe godine ima, ali je bolesna žena. 200 maraka nam je pozajmila, ne moram je imentovati da je drag Jela dadne zdravlja, da ozdravi bar koliko toliko. I mi smo iz Srebrenika kupila vešljivića i posadili. Eto sad, hvala droga, malo ovrođa. Ali ako ćeš samo država, ako nećeš, tu ću zarost. Jel' tako? Jel' se uspjelo onako nešto zarađivati, evo, toko? Ja sam sušila šljiva, sve išlo po 5 maraka, ne znam sad kako će biti. Jesam. I joj moj nesibra metli. Šljive i šljive smo prodali. Ali ja najvolim. Što se kaže, šljive moje šljivice, prepune ste zlata. Svaku šljivu prodat ću za 10 dukata. Unucima kaže, kupit ću šarene čitanke.
Ima i za babu nešto, zaboravila se. A za svoju dušicu do onaj luk. Pa ja, jet moja mersija. Tako ti je to. Nego ja tebe ne pita, evo, za Nesiba, onako reče iz Dubrava, pa ovdje dođe u Miljanovce, u Živčiće, kako to bi? Pa eto, kako se upozna s tebi? Eto, bila svadba odavde, udovala se iz Saroča, jedna tamo Dubrave, i tu smo se upoznali, odatle i krenulo. I znači, tako. Na nečijoj svadbi, jel? Ja, pa 15 dana samo išli. Aha, tako kratko. Tako kratko. Pa neko samo 24 sata, pa upije ljubav, vidi. To je ljubav onako na prvi pogled, jel da je, pa ta malo, eto. Ja, ma nema, ne treba se žaliti. Niko, nikog ne natjera. Droga, volja, ništa više. Ja samo znam za evo 7 godina sad će. Vrlo teško. Ne patim se ničim, ne mogu se požaliti. I niš da se najskraja žalim, ali nije lako. Jer sad su računi svi koji u gradu. Jeste. Ti moraš platiti njima. Ako nemaš isključiti ili vodu ili struju ili ne znam ti još šta. Ali sve u svemu dobro. Najteže, ja mislim, tebi ovo sve pada što nema tu Nesiba, onako, da ti pravi društvo, pa eto, ne morate vi raditi ko nekad, jel? Dosti smo mi puta ovdje, pa meni kaže, ti nećeš baš kada je napravio više drva, sad ćeš malo tamo, pa ko će to snimati, tako nećete. Volja vaša. Hajmo, Bunagor, pa mi znamo napraviti čaj. I dođemo ovdje i sjedemo, popijemo, popričamo i onda smo kuće, ono za posla, mi ovo za posla. Nema više tog života. Legnu u krila. Mora im se vam svašta pričati i šta je oznodem, ali glava kuće kad ode je teško. A vidjet će kad ja ovdje, ja sam rekao, nemojte za mnom suze. I ovoj mama je rekao, suze, poštujte me dok sam živa. A ja kad preselim danas, sutra, nema, ja ne vidim da ćete vi plakati, da ćete... Nima od tog ništa. Samo sebe da trgote. E sad ti kola, gdje sam ja rođula? Da se izrodim tako. E, moje mislije. Kako reče, za Nesiba, znači bio je vrijedan, jel tako, navikli raditi? Jedan nije. Koliko ih je bilo u porodici? Šestara. Šestara? Mm-hmm. Dvije sese i četvrca pać. Aha. Hasibi, to sam ja, znači, ja sam ovo računala kako si pričala za zemlju. Kako. Ja. Ali navikli, je li bio najstariji ili najmlađi? Nesib je bio treći po redu. Uh-huh. Hasan, junior Ahmet, preselio je ove godine. I eto ti, tako ti je tu. I jel te tako privuko to što je bio vrijedan ili kako? Pa nisam ja znao. Ma dobro, malo iz početka nije bio, ali kasnije kako je počeo roditi. Pa dobro, mladosti svašta bude. Yeah. Radio je u klaonici, 3,5 godine. Radio je u Tempu, u Zagreb. Radio je na Rabu i Hele. Skupilo se to malo, 12-13 godina i vojska. I eto sad ja imam 120 za evo 7 godina. Ostala sam sa 80. Pa ono što ima i podijelit ćemo i zapalit ćemo se jedne drugi. Pa da opet ako budu nekad dođeš. I drago mi je što si mi došla sad uživo. Gledam ja tebe na... Da se upoznam. Pa jeste, gledam ja tebe na tata brod. Tu ja nemaš. Što je ono? I meni je drago. Pa Boga mi, nije da ja sad se pretvaram da je ovo, ma ne. Ja kad sam našla na Neunu tata brodu, ona zna i po noći pruđi. I zaspim. I zaspiš u tata brodu. Pa neko. Dosta je bilo i dnevnika onoga slušanja. Izbjegavajem to jer... Jesi ti crnila i sve. Preživila sam ti mersiha svašta i svačega i danas moje srce mnoge stvari ne mogu da podnosi. I žalostivna sam. Puno. Eto, glavno... I bolje je tako maknuti se od svega što je, ko što kaže, tačno, što rastužuje. Tačno, neću sebi tuge i gdje mogu izaći. Sad na ovoj vrlini ne bi, imaju te koride sada, ne bi ja to otišla, nimaš šanse. Uje, pa moja ova njiva. I ovdje doći, donijeti nešto, mislila sam ja ovdje da mi donesemo. I da popijemo i da sjedimo. E sad nek vidi se Nada, pitala me gdje je taj šta drvam kad je Samra s njima. Mm-hmm. Evo se Nada, samo nije pokriven. Ništa, nek se članice organizuju pa da dođu pomognu, jel da? Ej, moja ti.